You are the only lady. Vi ste jedine dame u kući, nadam se. Nema drugih. Doviđenja. Čekajte, molim vas, čekajte. Svetlosti, mogu li ja da probam? Stanite, molim vas. Molim vas, evo me stižem. Maštovito dete, zna. Gospodo, naređeno je da svaka devojka proba cipelice. Ništa pomoći. Ja, kako ću kralju na lik? Možda ako... Ja, ne, niko mi ne može pomoći. Ali, vaša visosti, ja imam drugu cipelicu. Srećno do kraja života.